Iskustvo koje stičemo od svojih padova. Kada kopate po sebi, veoma pomaže da ponekad sagledate svoj život po redu, od detinjstva, kako biste videle gde ste se nalazile, gde se nalazite i gde treba da se nađete. Ako ne uporedite prošlost i budućnost, nećete shvatiti da, iako se možda i nalazite u nekom manje više dobrom stanju, ipak niste tamo gde biste trebale da budete i da time žalostite Boga. Kada je čovjek mlad i nalazi se u nekom ne baš dobrom duhovnom stanju, on još ima neko opravdanje, ali kada odraste i ostane u istom stanju ili se samo neznatno popravi, nema nikakvog opravdanja. Kako prolaze godine, tako čovjek duhovno sazreva. Ako još i na dobro iskoristi iskustvo koje je stekao, napredovaće čvršće i smirenije. Često usponi i padovi koji se smenjuju u duhovnoj borbi pomažu čoveku da sigurno i postojano pređe svoj put naviše. Kada malo dete počne da hoda, razumljivo je da će ponekad i da se stropošta sa stepenica, da udari glavom o gelender, da se popne na stolicu i da padne. Mališa ne shvata da će se stumbati ako se penja na stolicu i nogicom nagazi na ivicu. Ali kako odrasta, on stiče iskustvo, sazreva i počinje da pazi. Razmišlja: prošli put penjao sam se na stolicu i nagazio na ivicu, pa sam pao. Zato sada neću da se penjem. Isto tako je u našoj duhovnoj borbi. Kada sve što nas se dešava ispratimo sa pažnjom, iskoristimo na dobro, stičemo iskustvo koje će nam mnogo pomoći, samo ako ga upotrebimo. Sećam se, u mom domu u Konici imali smo 6 kobila. Bilo je tu mladih i starih kobila. Jednog dana, prelazeći preko nekog mostića, napravljenog od debala drva i dasaka, pošto jedno trulo deblo beše propalo, noga najmlađe, 4-godišnje kobile zaglavila se među deblima. Pa iako sam posle toga napravio veći most i ostavio jača debla, kad sam prolazio tuda sa kobilama, ona kobila se uznemirila. Zatresta glavom gore dole, pokidala ular i u jednom mahu pobegla na drugu stranu. Pa kad je jedna 4-godišnja kobila, koja je ipak samo kobila, iskoristila iskustvo koje je stekla kako ne bi ponovo zaglavila nogu na mostu, koliko bi više čovjek trebalo da iskoristi iskustvo koje stiče u svojim padovima.